Historický rezultat postigli sú Kovaččani u Vojvodianskej ligy Banát, četvrtom državnom rangu najvyššiemu kojenie Slavia u svojej histórii nastúpala. Tri púta u 20. veku i u sezóny, koja traje už 2 kola. Za 8 dán na 3 pobede i 9 osvojených bodov. Slavia te u sobotu 28. maja na svom stadionu pokúšati da popraví ovaj podvik. Protivník je Žak iz Kikinde. Utakmica počíne u 17 časova. Na predchodnoj utakmici proti budúcnosti i srbske crnie bilo je puno šansi u prvom poluvremenu, naročito se u prilikama isticao napad Slavie, ali sva tri gola postignuta su posle odmora. O tome kako je video meč priča za naš program trener Slavije Zlatko Maršulov. Danas je prvenstvena utakmica, rekao sam kao i u prošloj nedelji, pošto sam igri vanjerno kao ekipa budućnosti srpske strane, došla rasterećena imperativom pobjede, bez nekoj većine igrača. Igrali su tako onako, obezbedili su taj cilj, njihov glavni opstanak u ligi. Mi smo danas ga definitivno posle ove pobjede i obezbedili, jer ekipe koje se borile s nama su 2 kola do kraja, 7 bodova ispod nas, manje imaju, tako da moći se, toliko smo bili upravo bolje baš za taj jedan gol. O sljedećoj utakmici protiv Kikindjana strateg Slavije ističe. Dolaze nam ekipe Žaka, koja po svemu sudeći verovatno će ispasti iz ovog ranga takmičenja, ali to je jedna mlada ekipa koja je u zimskom prelaznom roku rasformirala se faktički, otišli su im glavni igrači, igrali su se dosta podmlađenim faktički sastavom, i mi smo sada iskreno rečeno definitivno i taj imperativ, u stvarno taj pritisak koji već nama ide utakmicama, opstanak, mi smo ga definitivno danas ostvarili, tako da ćemo im igrati rasterećeno, i što kažete, evo, to je jedna lepa tradicija da upravo vežemo i četvrtu pobedu za redom. Sljedeće sezone će Vojvođanska liga Banat biti izuzetno jaka posle ispadanja nekoliko kvalitetnih klubova iz Srpske lige Vojvodina upravo u banatsku zonu. Na pitanje na kojim mestima u timu Slavijaša bi rado video pojačanja u sljedećoj sezoni, Maršulov nema dileme. Ako me pitate koje bih teo, iskreno, vezni red, kao što sam rekao na početku i na pripremnom delu, to se nažalost ostvarilo u tom manevarskom redu, faktički to bih teo da ako bude sve u redu, znači kompletan manevarski red, naravno pojačati ostala mesta, ali manevarski red kompletan.